I veliki pozdrav svim ljudima, dobrodošli u moj novi video na ovom kanalu. Danas, ko što vidite, igramo Among Us. I u sljedećem klipu, koji će biti u ponedjeljak, započinjamo novi, neki novi serijal. Tako da pišite mi u komentarima koji bi mogao to da bude. Znači, realno, ne znam ja što nisu bili dostupni komentari. Tako da, eto. Ovdje imamo onaj asteroid, eto. Znači, ovaj asteroid je obožao. To je, znači, to nije normalno. I sad, eto, ubio ih. Okej. Ovdje nešto, opa! Neko je umro. I taj ga reporta, ajmo. Oh, oh my god. Kaj kažu, it's black. Black? Šta, black? Kaj kažu da it is pink. WTF, ja ne znam koga ću. Ja sam glasa za ovog pink krim, to je za roze glika. Znate, ali znate koje je pravilo Among Usa uopšte? Pravilo ove igrice je ne veruj strancima, tako da ja mogu da glasam za koga hoću. Znači, hasne vas da je impostor. Okej, znači da ipak trebam da verujem strancima. Znači, naučili smo pravilo. Veruj strancima. Okej. Mi smo svetli plavi, što je najnormalnije. U ovom gejmu ima dvojca. Jaj, ovo je lipo šalik. Šta god je. Super! Idemo ovdje da im. Ajmo, ajmo. Mi nismo crveni, možemo mi... Ne, ne, šta ja mogu, a je zapravo da mogu. Da znači da sam impostor, da. Ja ću biti impostor. Ja ću biti impostor, znači. Ja, ej, dajte meni da budem impostor, ja sam crvene boje. Niste mi dali da budem impostor. Mrš! E, sram, zbila. Niste mi dali. Svoj. Okej. Okej, treba li malo... Ovo, bre. Prime shield. Imamo... Šta je ovo? Šta je ovo? Aaaa, znam šta je ovo. Puni, puni, puni. Okej, ovo, ovo je impostor, mislim. Vidim. Opa! Opala, da vidimo. Ajmo da pitamo ko je impostor. Okej, skip. Skip. Ti kaže da je green. Okej, većina ih je glasila da skipamo. Da, da skipamo. Da skipamo, pošto je ovo glupo. Glupo. Ja ti kažem da je glupo. Ako ti meni ne veruješ da je glupo, dobro, ne trebaš. Okej, okej. Dobro. Ruku stavi na usta kad zna. Okej, ljudi. Idemo ovog plavog, ne, ovdje je neko. Ne mogu niko, ne mogu da saznam ko je. Okej. Report. Reportat ćemo ovog lika. Koji je nažalost umro.
Не знаю. Wait. Wait. Не знаю, ако би мало да буде. Я мазе, че је били. Джеф. Димо. Petar je glasala da je beli. Nije. Nije impostor. Dobro. Ok, moram je na to malo se fokusiramo. Joj. Ima, ima, ima. Security. Need your bar. Divers to power it's security. Šta je ovo? Divers to power it's security. Koja sam? Koja pao? Koja pao? Koja sam? Okay. Another pink. Opa! Opala! Opala, kamera mogu da poslušam u životu. Znači, ljubi časti. Purple! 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 Vidimo šta? Šta, odjedan pobedili? O, jeste, ovo je čudno, ovo igrice, ljudi moji, ovim kažem. Ovo je moja reklama. Koja? Okej. Od sljedeće nedelje kreću ona pravila. Da znate. Pa zato sam ih hirče napravio. Tako da sutra će biti najobičniji klip i emisiji, tako da, a od ponedjeljka kreću ona pravila sa daily uploadom. Tako da, eto da znate. Izvinite što je ovako kasno klip. Sad je 8:10. A verovatno će da bude ubala 9 klip. Ali ajde, dobro, zanemarimo to. Ful nas je. Start. Stars. Jo, šta ja kucam? Jo, ajmo. I startov. Start. Startujte jednom. Ajmo da znamo nešto. Svetlo, ne. Svetlo plava, svetlo plava. Ajmo da vidimo. Ne, ovo je malo glupo. Ajmo ovo. Ko bandit neki izgledamo sada bukalo. Ok, ajde počnite jednom ljudi. Ovo je server je najverovatniji za zajebavanje. Znači, nema tu. Ok, mi smo se skrivili. Ko da smo ušli totalno na drugu rundu. Ok, će ovdje jedno da počnu. Ajde, počnite. Ja čoče, ja ulazim u servere za zajebavanje, ja vidim. Ajmo da igramo sa dva impostora. Pošto su veće šanse da imamo da budemo impostor, tako da ono... Ja budem svjetlo zeleni. Pa dobro, možemo plaviti, možemo plaviti. Eto! Makar da budemo plavi. Možda nije svjetlo plava ko moja. Omiljena boja. Ali dobro. E, ovaj nije. Ovaj server nije za zajebavanje. Ovdje ulazi odmah. Tez, startuje.
Okej, drugari, mi smo impostori, ko što sam rekao. Znači, ja i crni smo impostori. Je crni? Da, crni. Okej, ja neću nikog da ubijem za sada. Ja mislim da bi bilo super. Okej, crni je ubio nekoga, ubio je narančastog, tako da ajmo da vidimo. Ko je? Okej. Nešto paši. Okej, pitaju ko je. Mi ćemo reći da je... Wait. Mi nismo svjetlo plavi, ali... Okej, mi ćemo glasiti za ovu kirbu. Kirbu. Bukola se zove kirbu. Kirbu. Okej, čekamo. Također, ja sam screenshotovao prvu pobedu, a da sam bio impostor. Zahvalite mi prvi put. It's black, kažu. Black, hajde. Možda je black. Mnogi su rekli da je black. Vasan impostor. Jedan impostor je ostao. Sad ću vam reći, to je Game Master. Okej, on je prvi impostor. Ali znate. Evo je ovdje. Okej. Ono. Vidimo šta je bilo. Vidimo. Okej, da vidimo. Koga ćemo prvo da ubijemo, znači... Nećemo ovdje za sada nikog, pošto je ovdje veliko i vide. Vide mnogi ljudi ovdje, jer, Ne možemo. To ne bi mogli. Vidimo ovdje ga je. Okej, ovdje dva, Bote. Neću. Vidimo. Why? Niko doslovno li rekao da sam ja impostor. Kažu da je ovaj Kulan. Ali nije impostor. Nije taj impostor, nego sam ja taj impostor. Okej, opet čekamo, znači... Realično je značimo. Okej. Dobro. Idemo. Šta je ovo? Ovo te zapali. Kje je? What are you ready to do? Ja imamo red. Jer rekli su da je red. Ajmo reći da je red. Znači, jedan. Kaži, zove se levo, sladno. Ajmo, jedan. Jedan. Jedan treba 60 sekundi da glasa, pa ja ne mogu da verujem. Out. He's out. Okay, kažu da nije impostor, tako da se manje ljudi u ovoj igri i nemaju pojma da sam ja impostor. Kje će doći? Okay, ja ću se pratiti ovdje kod da popravljam. Okej. Dobro, idemo ko pravimo se da popravimo ovo. Ko internet ovo.
Je, kako to? Ne! Šta? Stigao sam nekako. Okay, vidimo. Ja bi se već provarili. Oj, Brown, hoću da kažem. Brown. Ok, za. Ako bude za nekoga da više glasova... Vidimo... Se saznali sam ja. Taj. Taj. I sad nema eura. Glasio je 11 sekundi. Okej. I da, čekaj. Ok, provalili se da sam ja impostor. Ok, napisat ću bro. 100. Posto. Vidimo... Da, glasali za mene, ne mogu da verim. Izgubili smo, nažalost, ovog puta. I oni su pobjedili. Mi izgubili. Dobro, ajde, šta da radim sada? Okej. E, hodim vas na nes, gore, vidite. E, taj telefon ja imam ladno. Ike, ovde, nared glavu, ne mogu da verim. Okej. I vidimo, ovo je Xiaomi Redmi 9, ima 32 GB, what the fuck. Okej, ali uglavnom ja imam ovaj telefon u gornjem desnom uglu. Tako da, eto, ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Sutra počinjemo sa tim novim serijalom, koji je, ne znam, tako da pišite mi u komentarima da li hoćete da... Kod iz koju igricu da skinem, bili su isključeni komentari na prošlom klipu, ne znam što mi se YouTube isključio, ali uglavnom post...